Ovo je već treći ekspoze budućeg premijera Srbije koga slušam u uslovima manje više nepromenjene skupštinske većine. I moram da primetim da već treći put u ekspozeu premijera se ne spominje Vojvodina, iako je to jedina funkcionalna pokrajina u Republici Srbiji. Zatvaranje seoskih škola, koje je najavljeno, znači dalju centralizaciju koja je karakterisala i dosadašnji rad vlade. Tako da ako mislite da sprečite preseljenje kompletnog stanovništva Srbije u par centara i ako mislite da sprečite odliv građana Srbije u druge zemlje, onda morate obezbediti da ostanu tamo gde su rođeni, recimo to može biti i van Beograda. Upravo u tom smislu bi bilo izuzetno važno povesti računa o tome da se pronađe novac, da se škole ne zatvaraju samo zato što nema dovoljno dece, jer za to smo u krajnjoj liniji svi mi odgovorni lošom i neodgovornom populacionom politikom. Ako se neko pita kako bi se mogao pronaći novac za to, to je vrlo jednostavno. Ne treba zaboraviti da naftna industrija Srbije plaća najnižu rudnu rentu u regionu i to samo 3%. Dići samo na 7%, čime bi to i dalje bilo besprizorno nisko, bi se rešilo pitanje finansiranja svih škola za svu decu u ovoj zemlji. Ja ne vidim gde je tu problem, kao što treba naravno i privesti u sistem PDV-a nevladine organizacije koje imaju dosta nejasne i mutne sisteme finansiranja, tu na prvom mestu mislim na Srpsku pravoslavnu crkvu. Zato što plaćanje poreza je obaveza svakoga ko prihoduje nešto u ovoj zemlji, a prihodi Srpske pravoslavne crkve po mnogo osnova su po procenama vrlo visoki, i ne samo Srpske pravoslavne crkve, nego i drugih verskih zajednica. Tako da u tom smislu, ako se samo sa te dve strane pristupi ovom problemu, ja verujem da bi on bio brzo i lako rešen. Divno je obnoviti dva važna muzeja, kao što ste najavili. Da li ste primetili da su oba ta muzeja, i Narodni muzej i Muzej savremene umetnosti u Beogradu? Izvanredno je obnoviti 7 medicinskih ustanova. Da li ste primetili da je od tih 7, 6 u Beogradu i jedna u Zemunu? Ljudi žive i van Beograda. I ovo sve više liči na nekakav tip predizbornog programa za beogradske izbore nego na ekspoze nekoga ko hoće da bude mandatar vlade Republike Srbije. Rekli ste da ćete u sledećih 100 dana rešiti pitanje onemogućavanja lake kupovine obradive zemlje u Srbiji od strane stranaca. Skrećem vam pažnju da do 1. septembra, kada to počinje da važi, imate još samo 63 dana. Mi smo predali zakon, imate ga na sajtu Narodne skupštine, možete se u njime poslužiti, tako da nemate izgovor da niste stigli, a da slučajno nije bilo vremena da se taj i takav zakon napravi. Ovo su samo nekoliko nabacanih tema koje sam želeo da vam predočim, koje pokazuju da ekspoze koji smo čuli nije napravljen tako da sagledava u kompletu sliku Srbije i šta tu treba učiniti. Ako se nastavi sa ovakvom centralizacijom, to će po Srbiju biti izuzetno štetno i zbog toga mi ne možemo da glasamo za predlog vlade ovog mandatara.